Zahvaljujem predsednice, poštovana premijerko, poštovani gospodo ministri. Pre nekoliko dana smo imali priliku da vidimo izveštaj Evropske komisije o Republici Srbiji i ono što ste vi izjavili kao premijer, gospođo Brnabić, je da je izveštaj pozitivan i izbalansiran. Ja pozivam sve građane Republike Srbije da na sajtu Ministarstva za evropske integracije sami odu i pročitaju šta u tom izveštaju stoji o Republici Srbiji. To što tamo stoji, što tamo piše, neće uspeti da pronađu ni u jednoj mediju, niti u jednoj izjavi bilo kog iz vlade Republike Srbije. Dakle, izveštaj pokazuje da je Srbija devastirana, uništena država, uništenih institucija i uništeno društvo i predstavlja pravu sliku o Republici Srbiji. Ja ću vam pročitati samo neke od stvari iz izveštaja, a to je da nema napretka u borbi protiv korupcije ili ga jako malo ima, da je Srbija na crnoj listi FATF-a visokorizičnih zemalja za finansiranje međunarodnog terorizma i pranje novca, da su mali rezultati u borbi protiv organizovanog kriminala, da nije postignut napredak u pogledu slobode izražavanja, da rad Narodne skupštine nije na adekvatnom nivou, tabloidizacija društva i tako dalje. Neke od rečenica u tom izveštaju su sledeće. Dakle, borci za ljudska prava predmet su oštre kritike tabloidnih novina. Narodna skupština ne vrši efikasan nadzor izvršne vlasti. Srbija mora da ostvari ubedljive rezultate, naročito u borbi protiv korupcije na visokom nivou i organizovanog kriminala, uključujući pranje novca. Dalje, kriminalne grupe se uključuju u sve veći broj profitabilnih ilegalnih aktivnosti i reinvestiraju značajan profit u srpsku privredu. Dalje, nije ostvaren nikakav napredak u slobodi izražavanja. I na kraju, pravno obavezujući sporazum je hitan i presudan kako bi Srbija i Kosovo mogli da napreduju na svojim evropskim putu, na svojim evropskim putevima. Dakle, to su samo delove, ja pozivam sve građane Republike Srbije da sami pročitaju i sami shvate šta radi vlada ili različite vlade na čelu sa Srpskom naprednom strankom u zadnjih 6 godina u Srbiji. I pitanje za vas, da li ste u skladu sa izveštajem i poslednjom rečenicom oko Kosova koju sam pročitao, spremni da potpišete kao premijer pravno obavezujući sporazum sa Prištinom kojim se Kosovu obezbeđuje, odnosno daje stolica u Ujedinjenim nacijama? Da li ste vi kao premijer spremni da potpišete takav sporazum i da li su predstavnici vaše vlade spremni da potpišu jedan takav sporazum? Dalje, da li ste se u Beogradu sastali sa predstavnicima lobističke kuće Trnberi, Majkom Rubinom i Jasonom Osbornom i razgovarali o lobističkim uslugama, ko će platiti i...